tipovi učenika tokom čitanja u razredu. Oj, gospođo. Gospođo, gospođe. Kulinova Buljo. Kulinova Ljubo, ja se izvinjavam. Jao, nemojte ja da čitam, molim vas, ja stvarno ne znam da čitam. Molim vas, zobiđite me u što širem uglu. Evo Petar će da čita. Mladi mesec se pojavio iznad vlažnih od rosa poljana. Mili, daleki, tuđi, dođi da budem tvoja Dragana. Lice, pa dete, to je sve. Ja se izvinjavam, a koji tekst čitamo, dokle smo stali, šta radimo? Nisam baš upućen u situaciju. Od mnogih... On se po ocu zvao, ja ga u početku 1815. Šta? On se zvao, ja... Pa ja se izvinjavam, ja sam malo promašio red.